Poštovani gledalci, dobro jutro i dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Moje ime je Tamara Stojmirov i sa velikim zadovoljstvom, kao i svakog radnog dana i ovog četvrtka, bit ću vaš domaćin sve do podneva. Broj telefona na koji nam se možete javiti tokom čitave emisije je 011-415-9800 i taj broj ćete uskoro moći da vidite i na vašim malim ekranima. Prvi deo, tačnije prvi segment naše emisije posvećen je penzionerima, tako da eto, ukoliko imate bilo kakvu nedoumicu sa novim zakonom u vezi, možete da nam se javite, a moj prvi gost, koga ću predstaviti nešto kasnije, će se potruditi da vam odgovori na sva vaša pitanja. U drugom segmentu emisije gost će biti gospodin Velimir Ilić, koji je predsjednik Nove Srbije, tako da eto, i ukoliko ima pitanja za gospodina Ilića, možete da se polako pripremite. Ono što sada sledi jeste predstavljanje mog prvog gosta za danas, gospodin Aleksandar Mihajlović, potpredsednik NUPS-a, tačnije novog udruženja penzionera Srbije. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našao i dobro jutro, dobar dan i poštovani gledalcima. Kako ste? Udarnički. Jel da, mora tako danas. Mora tako da bude. Mora da bude tako uvek. Uvek. Dobro, evo da na samom početku popričamo o novom zakonu sa kojim se mnogi nisu složili da je dobar po penzionere. Oni penzioneri koji su negde osvešćeni. Sada, hajde onako da za one koji možda nisu, da pojasnimo zapravo da li je taj zakon dobar po vas ili po nekog drugog. Pa, sama činjenica da se poslednjih godina mnogo govori o penzionerima, da su penzioneri na neki način došli u žižu interesovanja ne samo naše javnosti, nego i čitave evropske i svjetske javnosti, nešto govori. Unazad 4-5 godina, pa u nedogled što bi se reklo, kada smo bili omladinci, vi ste malo pre najavili penzioner, ja kažem stari omladinac. Dobro. Jer ako je priroda dala da imamo i treće zube, onda možemo da budemo još jedno malo stari omladinci. Dakle, nikada nije bio problem sa penzionerima i sa penzijama, i pozina svega je verovatno nešto drugo. Ovaj najnovi sada zakon koji se upravo usvaja, pratimo raspravu gde najčešće i nema rasprave, gde nema prisutnih, pokazuje koliko je interesovanje u stvari za tu penzionersku populaciju onih na vlasti i da li im je cilj da stvarno reše problem, da to bude stabilno rešen problem ili da reše problem na taj način što penzionera sutra više neće biti. Tako da će to biti strahovito velika ušteda za budžet. Verovatno ćemo nešto kasnije govoriti o onom prethodnom zakonu, ali ove promjene koje se sada najavljuju kao nešto izuzetno, kao nešto što pokazuje i dokazuje brigu države, ove aktuelne vlasti do penzionera, do te najstarije populacije, u stvari pokazuje nešto sasvim drugačije. Zbog čega se u ovom momentu dolazi uopšte do ovih promjena sada, na izgled u pozitivnom? Ne samo zbog toga što je naš fiskalni savjet prvi digao glas i rekao dosta je više sa time, stvoreni su uslovi da se taj zakon ne ukine, nego poništi, što znači povraćaj sredstava, ne samo zato što je MMF nešto slično rekao i držao je na nišanu našu vladu, već zbog toga što se velikom brzinom približavaju parlamentarni izbori. Pa ko bi smeo da dozvoli sebi luksuz da ta najveća glasačka mašinerija, penzioneri, najveća populacija, 1.700.000+, bude ljuta pred izbore. Dakle, trebalo je učiniti nešto što će da pokaže i dokaže na izgled da se vodi račun o toj populaciji i zadržati ta glasačka mašinerija koja u stvari razmišlja tako kako joj se kaže. A kaže se onako kako to serviraju mediji koji nisu, da kažem, slobodni kao vi. Ima još nekih medija takvih, ali oni ključni sa nacionalnim frekvencijama upravo govore u prilog vlastima i ono što se događa. Šta je sada skrivena klopka u ovom na izgled izmenjenom zakonu? Dakle, ukida se to reketiranje penzionera, kako mi kažemo, koje je, nažalost, odnelo brojne žrtve, koje skoro 1.000.000.000 evra otelo od penzionera i sa time se ukida i zakonska regulativa u sistemskom zakonu da se penzije 2 puta godišnje nivelišu sa rastom cena na malo. Ali koje je obrazloženje?
Ako bi se samo to ukinulo normalno, to bi svi digli glas, to bi bila pobuna. Ali naš ministar Vrli kaže, to je u interesu penzionera, mi ćemo kad otvorimo kasu i kada vidimo da li u njoj ima 7 ili 8 dinara, da možda i više dodelimo penzionerima povećanje. Dakle, mi ćemo slobodno da procenimo ko sudija na fudbalskoj utakmici, po svom sopstvenom uverenju, ubeđenju, po tome da li smo ustali raspoloženi ili ne, na levu, desnu ili obe noge, ili uopšte nismo ustali, i da našim penzionerima damo možda i veće povećanje nego što je bila inflacija. Dakle, sama ta činjenica pokazuje jedno veliko neznanje, nerazumevanje i jedan veliki korak od 7 milja ka uništavanju budžeta. Zbog čega? Neka je imao i dobre namere penzioneri vlasti. I neka, posebno pred izbore, inflacija, sad priča na pamet, daj Bože da ne bude tolika, bude 5%, a oni povećaju penzije 7%. I kaže, evo, mi smo dobri, mi vodimo računa o standardu naših penzionera, ali to povećanje ne može biti samo za jedan mesec, pa da se vrati nazad. Dakle, to povećanje mora da traje. Znači, to je trajno karaktera. Šta ako inflacija sutra bude ne 5, nego 6%, 8% i tako dalje, ili bude smanjena, kao što očekujemo da bude smanjena, ne mogu sada penzije da vraćaju. Dakle, oni će non stop da isplaćaju više nego što je inflacija i u jednom dužem vremenskom periodu to stvara problem u budžetu. Gde naćete pare? Dakle, gde naćete pare? I sigurno je da je to jedan problem, da je to jedna praktična prevara, samoobmana i pokušaj da se eliminiše uopšte povećanje penzija i da se penzije pretvore, što je najopasnija stvar, u socijalnu kategoriju. Dakle, ne može država bez socijalnog programa da socijalnu politiku vodi preko penzija. To nije socijalna kategorija. I svesno i namjerno je penzija dovedena u budžetsku kategoriju. Dakle, penzija ne sme da bude ni budžetska kategorija, a ona je sve više budžetska kategorija i sve više se penzioneri osjećaju ovisnim od raspoloženja onih na vlasti. Ne od para, nego od raspoloženja onih na vlasti. Dakle, mora da bude fond, penzion, samostalan, pod kontrolom penzionera i da sam sebe oplođuje. A šta mi činimo? Mi smo nekada iz jedne velike, bogate, prepune kase penzionog fonda gradili banje, gradili Sava centar, gradili delove autoputa i tako dalje. To smo otuđili od penzionog fonda, umjesto da puni taj fond, da penzije budu i veće od plata, to se troškarilo za druge stvari, za izbore, realitije izborne, skupštinske i tako dalje, na razno razne druge neracionalne stvari, nenamenske stvari, i fond je osiromašen toliko da mora da bude budžetska kategorija. A onda onaj ko ti da pare, shvata, razume, tako to tumači, da si i ti njihov. Znači, ako je penziona kasa njihova i penzioneri su njihovi, i mogu sa njima jednostavno da rade šta žele, šta hoće i kada hoće. Da li je to pred izbor ili posle izbora? Imamo nekog na telefonskoj vezi, gospodine Mihajloviću. Dobro jutro, poštovanje. Ja bih vas zamolila samo da stišate ton na vašem TV prijemniku, da bismo se bolje čuli. Hajde, ovako imat ćemo strpljenja za naše gledalce. Ja ću malo da vas zagovaram dok me naš slušalac ne bude čuo. Još jednom želimo dobro jutro. Ne vredi. Ja se nadam da će gledalac koji nam se javio da me čuje. Dakle, smanjite ton i slušajte nas isključivo preko telefonske slušalice. Dobro jutro, pozdravite, puno pozdravite gospodina. Evo, pozdravljam ga. I ne produži dalje. Meni su uzeli penziju, nisu ni pitali, zahvaljuju se svi. Ne, imamo definitivno problema sa vezama. Kolega Nuši, može mala pomoć? Dobro. Ja vas u svakom slučaju pozdravljam i zahvaljujem se na pitanju. Mislim da sam razumeo što ste hteli da kažete, da vam je neko uzeo penziju, a da vas nije ni pitao, nije tražio odobrenje. Nažalost, to je velika istina. Dakle, i kod donošenja tog spornog reketaškog zakona pre 4 godine, niko nije pitao penzionere. Naprotiv, pitao je penzionere stranke na vlasti. Dobro. Pitao je penzionere rukovodstva jedne, mogu da kažem slobodno, diplomatske rečeno, izdajničke partije penzionera, jedine koja je bila, da li oni daju saglasnost? Pa ko može da da saglasnost
da se moja imovina ili deo moje imovine otme. Ko to može da saglasnost? Dakle, ili da iskažu razumevanje, kao što su neke penzionerske organizacije koje su velikim delom pod uticajem budžeta i imaju tu neke beneficije, dale izjavu da imaju razumevanje do pokušaja vlade da se stabilizuje budžet, da se stabilizuje fond, da se spasimo bankrota. Pazite sada, mesečno se od penzionera uzima 20 miliona evra negde. Ako je to para koja treba da spasi budžet i državu od bankrota, onda koje smo mi to država? Međutim, tih 20 miliona je ono što mi vidimo. Mi ne vidimo još 40 miliona. Dakle, tu je jedna perfidna igra urađena. Zakon je donet, uveden reket zvanično za one koje imaju primanja penziona iznad 25.000 dinara, ali sakriveno je da se duplo više od toga, odnosno dva puta više od toga, uzima na izbjegavanju nivelisanja penzija u odnosu na rast cena na malo. Dakle, ako je 20 miliona evra išlo mesečno direktno otimanjem od penzija, to je 700.000 penzionera. Međutim, svih 1.700.000 penzionera nije imalo nivelisanja penzija. Dakle, i on ispod 25.000. I to je mnogo veća cifra. To je negde ukupno 40 miliona evra mesečno. Dakle, inflacija je od negde 1. aprila 2012. do kraja decembra 2016. godine bila kumulativno 15,6%. Povećanje penzije u tom periodu je bilo 5%. Dakle, tu su penzioneri ostali kratki i oni ispod 25.000 dinara za 10%. Dakle, pratimo dalje povećanja. 15. i 16. godine je bila inflacija, odnosno povećanje 1,25 i 1,5%. To je opet daleko ispod inflacije. Kraj prošle godine povećanje je bilo za 5%. Očekuje se da ovoj godini ne bude tolika inflacija, možda će biti, pa da nekako se još ne ide u minus. Ali i oni penzioneri koji misle da su zaštićeni, o kojima navodno država brine, koji u stvari su najugroženiji socijalno, ispod 25.000 dinara su ukinuti za 10, 12, 13% kroz nivelisanje. Dakle, nije ministar rekao za džabe ovakvu lepu priču, ovakvu jednu bajkovitu priču, kao da se radi o nekoj zemlji čuda, Alisi u zemlji čuda Srbiji, da će uskraćivanjem nivelisanja penzija penzionerima biti bolje. Zato što će nekada ministar zadovoljan, jer je njegov tim pobedio, jer je njegova stranka pobedila, da kaže sada ćemo penzionerima ili pred izbore da damo malo više para, a da onda ne znamo šta sa time da radimo. Ili, znate šta ne gore, oni mogu to povećanje da daju iznad inflacije namjerno, ako shvate da gube izbore. U kakvoj će situaciji biti oni iza njih? Reći će, prvo, odakle da nadoknade taj minus, i reći, evo, dok smo mi bili, mi smo imali suficit u budžetu. Ali ko je izračunao taj suficit? Vi možda kažete da imate suficit u vašem džepu toliko i toliko. To znate samo vi koliki je. Dakle, kako se došlo do tog suficita? Da li samo time što je otvorena kasa i bilo je, kako sam rekao, malo pre 7 dinara? Imamo li mi završene račune države? Da li treba da se preko završenog računa države vidi kako je država poslovala i da li stvarno ima suficit ili ne? 18 godina nema tog završenog računa. Nama je otvoreno pre neki dan i predsjednik rekao kada je bio na Kosmetu i kada su mnoga pitanja postavljena od medija koji smeju da pitaju koliko je para otišao na Kosmet, kome su otišle te pare, otvoreno rekao, to je netransparentno, to ne može da bude transparentno. Dakle, možda se prijavi, otišao je 100 miliona, a otišao 5, a 95, gde je otišao? Kome je otišao? Dobro, to je pretpostavka. Pretpostavka. Dobro. Ima nekog na telefonskoj vezi da pokušamo sada, možda ćemo imati više sreće ili nećemo. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje. Ovde je jedna profesorka u penziji, koja je već sa tom penzijom bila urnisana, mislim, u onom našem sistemu, plus sad sa ovom Vučićevom i vladinim penzijama. I ja se samo pitam, dokle će ova zemlja da ide ka nekoj uravnilovki? Dokle ćemo biti ovoliko poniženi i da ništa ne možemo da uradimo? Ja zaista ne znam. Prosto se čudim i nama, penzionerima, koji jednostavno ne možemo da se organizujemo, da nešto uradimo. Bila je neka kao mala protestna šetnja,
Ljudi su gledali u čudu, jer Srbija je siromašna. Ja zanemarujem neke stvari. Ja kažem, u redu, nije prvi put i moji roditelji koji su bili intelektualci i radili, kao i moj muž i ja. Mi smo uvek bili voljni da već svojim radom damo više Srbiji nego što ona mogla nama da da. Ali sada, kada smo stari, zar je to moguće da ja sada moram od svoje dece da očekujem da li će da mi kupe lekove ili neće? Da li je moguće, da li ću imati za infostan? Da li ja imam pravo da imam kompjuter, da platim internet? Da li ja imam pravo ošte više da živim u ovoj zemlji? Ja se pitam, da li postoji neki predlog da zaista ustanemo, da nešto uradimo? Videla sam i neki advokati su se javili, pa ko Bajagim, dajte mi da tužimo, da ovo, da ono, to je, ja sve to znam. To su sve, kako da vam kažem, prevara nad prevarom. Tako je bilo i za ratne odštete. Uzeli su nam novac, jer moj otac je bio i zarobljenik, kao oficir, je bio služio vojsku tada u Sarajevu kada su ga zarobili. Mislim, čovjek je tamo izgubio i zdravlje i sve to. Jedino Srbi ništa nisu dobili. Svi drugi to izdobijaše. Čak i u Sloveniji i u Hrvatskoj i gde god da se okrenete. Mi smo u nekom smislu i zaluđeni i potpuno smo van sebe. Eto, ja pozdravljam gospodina koji iznosi ovde istinu, ali ja se pitam šta sa tom istinom dalje. Hvala. Hvala vama što ste se javili. Ja se zahvaljujem gospođi na pitanju, kao da smo se dogovarali da zove i da pita. Mislim, pokrenule prava pitanja. Činjenica je da ima tu mnogo nerazumevanja oko penzije i mnogo manipulacija. Dakle, jedna manipulacija ide u pravcu da je, evo, kako smo malo rekli, penzija socijalna kategorija, ona nije socijalna kategorija. Dakle, mi čitav radni vek ulažemo u taj penzijni fond, izdvaja se jako veliki procenat, ko ima veća primanja veći procenat, ko ima manja primanja manji procenat. I na osnovu toga se po određenom ključu, po određenoj metodologiji izračunava penzija koju treba da primaš dok budeš u prilici da je primaš. Međutim, šta se tu radilo? Unazad, kada više nije bilo politike kod nas, nego pre svega politikanstva i demagogije, taj fond je potrošen. I na sve moguće načine sada pokušavaju da pokriju tu pljačku penzijone kase, ne samo time da će krasti od penzionera, nego i da smanje tu populaciju. Jer ovo je direktno sada dovelo i do 11% povećane smrtnosti penzionera nisu imali za lekove. Gospodja lepo kaže da je u dilemi. Da li da kupi za lekove, ili da da za lekove, ili da kupi hranu, ili da da unučetu za doručak. Jer u mnogim porodicama koje žive od jedne penzije ne rade ni deca ni unuci. I da li sada izabrati da dete gladuje ili da ti ne kupiš lek? Pa kažu, ajde, mi smo preživjeli, mi imamo i za sebe neki život, daj neka bude za unuče. Međutim, kada nema biološke više ni tog penzionera, onda šta sada? Onda tim našim roditeljima ostaje ili da beže u inostranstvo ako uspiju da se snađe ili da ide u suicide. U štampi se ne govori mnogo o tome koliko je toga jako puno. Dakle, uravnilovku koju je spomenula. I to je demagogija. I to je politika onih koji žele da sukobe penzionere između njih. Pazite, ja danas radim u jednoj lepoj firmi. I meni kaže vlasnik firme, možeš da primaš 200 evra minimalac, ono što moram da ti uplaćujem, i da primaš još 300-400 evra na ruke, ili ako hoćeš, ali onda ide to kao bruto, pa kaže daj mi to manje, daj mi više na ruke. Međutim, od tih 200 evra koliko dobio minimalac, sutra se treba da puni kasa i da dobije penziju. On će imati malu penziju. Onda će biti drugi problemi. Sada, na konto toga što neki imaju velike penzije, su puno izdvajali, njima otimati, davati drugima, a nemati socijalni program koji država mora da ima, to je neozbiljno, neodgovorno, nepošteno, nekorektno. Ali pojavilo se u skupštinskoj raspravi sada još jedno razmišljenje koje me iznenadilo kada je došlo iz usta nekog koji je jedan, ja ga smatram, najvećim pravnikom u državi, koji je preživao više nego i kod nas i koji nikada neće preživjeti to što je on preživao, kada je rekao treba limitirati najveće penzije, koji imate velike penzije. Na koga tačno mislite? Pa evo na gospodine Šešelja. Dobro. Znači, treba limitirati najveće penzije. I sada, kada neko sa strane to posmatra, kaže, pa dobro, misli, šta će njima više od one za koliko
i tako da. Ali šta je on time pokrenuo? Znači, pokrenuo jedno generisanje nove prevare. Kakve prevare? I manipulacije. Ako danas u Srbiji, verovali ne, ima ljudi koji primaju mesečno, legalno i regularno i po 20.000 evra i po 100.000 evra, posebno među javnim izvršiteljima i među notarima i tako dalje, i oni prijavljuju dohodak na taj iznos. Sutra treba da imaju i veliku penziju. Ako sada vi kažete, mi ćemo da limitiramo penziju na 1.000 evra, šta njemu poručujete? Ne uplaćaju više tolike, nego prijavljaju minimali, a ostalo drži odmah u džep. I ovako i onako nećeš to dobiti. Dakle, to je velika greška, to je jedno kratkoročno razmišljanje koje ne vodi nikuda. Dakle, penzioneri su sada zloupotrebljeni za vođenje jedne pogrešne politike. Da se vratim malo na onaj stari zakon. Ali prvo da uključimo gledalce, može? Može. Da, dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, pozdravljam gospodina, vaše gosta i vas. Često sam bio kod vas na kafi. Što reče gospodin, ja sam da, što bi neko proživio tri života, nečija tri ne bi stala u moj jedan. Od Jasenovca pa do danas. Imam više od 80 godina. Pitam vas i pitam gospodina, šta uraditi sa lažnim penzionerima? Evo, on je spomenuo gospodina koji vodi lažnu grupu penzionera. On je sad i neki ministar, on je stručnjak za zadrugarstvo, a otišao je sa 35 godina u invalidsku penziju. I koliko je takvih, koliko je takvih, on zna o kome se radi, koliko je takvih koji su otišli u lažnu penziju. Dalje, ne mogu dva Hercegovca koja su pojadili ovu Srbiju, tu mislim na Šešelja i Vuka Draškovića, da sad neke oni kroje kape. Naš vođa, što je god obećao, sve je bilo laž i prevara. Sve je bilo laž i prevara, čak ljude toliko vešto ubedi da oni slušaju, on misli, ubedi i sebe, pa misli da je istina i ono što on sam kaže. Ovo povećanje penzija, pa vidite da se svaki dan su cene u prodavnicama veće. Ovo ništa neće značiti 5-6% koje će, ako bude i toliko, koje će povećati. Vidite samo za zadnja 3 mjeseca koliko su skočile penzije. Još Dizrael je rekao, ako hoćeš da opljačkaš svoj narod, uvedi inflaciju i uvedi depresijaciju. Prema tome, oba ta oblika ekonomske pljačke naroda, a naročito penzionera, su toliko u toku da ova zemlja će umreti. Dobro. Imate li neko konkretno pitanje? Postavio na početku. Ovo je bilo izlaganje, da. Ne postavio. Ja sam razumio i zahvalio se na pitanju. Dakle, svaka čast šta ste izdržali u životu od Jasenovca pa nadalje, i sigurno je da je veliki problem našeg društva upravo to lažni penzioneri. I, nažalost, takve penzionere i predobijaju za lošu politiku. Zbog čega? Znaju da su lažni penzioneri, da nisu iskreni penzioneri i oni vide sada svoj interes da ne izgube te privilegije, da sarađuju sa vlašću i da onda daju lažnu podršku vlastima kao Krkobabić Milan, koji je čak pretio penzionerima na prethodnim izborima: ako ne budete glasali za moju koaliciju i mene, izgubit ćete penzije. I verujte mi, mnogi penzioneri su naseli toj pretnji. Udruženje sindikata penzionera Srbije je pokrenulo krivičnu prijavu, krivični postupak. Gde je to završilo? U Fioci. Dakle, dao je u ime penzionera ne samo lažnu saglasnost, niko penzionere nije pitao, nego je čak pretio penzionerima, pa to je teško krivično delo. I šta imamo za rezultat sada? 11% povećanu smrtnost, to je na desetine hiljada ljudi. Pa ko će za to krivično da odgovara? I sada ti kažu, sa ovim promjenama zakona, kao vode računa o penzionerima, a u stvari uvode još veću prevaru. Član 80 zakon o PIU koji postoji je regulisao da može da se povećava penzija 2 puta godišnje na osnovu rasta bruto dohotka, preko 4%. Naši govore kako imamo najveći rast, međutim u Evropi
a ne kaže se koje polaze osnovice. Ako ti od 1 povećaš na 2, to je 100%, ali ako neko od 1000 poveća na 1010, samo to je 1%, pa šta je sada već? Dakle, taj član zakona se sada ukida. Uvodi se taj 806. član u ovom izmenjenom, dopunjenom, koji ukida to nivelisanje. Međutim, član Ustava je regulisao 58. da može u posebnim situacijama, ja kažem vanrednim prilikama, da se umanji nečija imovina. A penzija je lična imovina penzionera. To kaže Evropa, to kažu svi. Dobro. Ali u tom istom članu je regulisano, ako je zbog nečega, neke hitne situacije, ratne situacije, neke vanredne situacije, neophodno da se to umanji, kako i u kom vremenskom periodu to vratiti i nadoknaditi po tržišnoj ceni. Dakle, toga nije bilo u onom prethodnom zakonu, niti ovaj zakon predviđa kako da se vrati skoro milijarda evra, ali nije najspornija milijarda evra penzionerima. Sporno je što je na desetine hiljada ljudi nepotrebno otišlo. Evo, neki dan smo ubile majke i čerka, nisu imali čega da žive. Dakle, to je problem. Ko će za to da odgovara? I ako se ti reši 100.000, 200.000, 300.000 penzionera, osjeti više para u kasi. Ovo što je gospodin sada postavio je mnogo dublje pitanje nego što je možda i sam rekao, mislio je konkretno na neke penzionere, ali ja ne mogu sada dati dokaze, ali postoje indicije da se u našem PIO fondu vodi na listi penzionera na desetine hiljada više penzionera nego što jeste. I pazite sada, ako je stvarni penzionera, priča na pamet, 1.600.000, a vodi se 1.700.000, dakle, za kasu se izdvaja i za onih 100.000. Gde idu te pare? Gde idu te pare? Ko uzima te pare? Da li te pare sada utiču da su penzije ove manje? Znači, to neke stranke, neki poslušnici, neki koji misle da je penzioni fond i penzioni kasa je njihova, time raspolažu. Po onim prethodnim reformama penzionog fonda ukinut je upravni odbor koji ima 25 članova, u kome je većina bila penzionera koji su odlučivali tome. Sada je 7 gdje je samo jedan penzioner. I to penzioner iz organizacije udruženja penzionera koji sarađuje sa vlašću, koji daje podršku vlastima, ima razumevanje za reketiranje penzionera. Dakle, to je stvarno nešto neviđeno i to Evropa vidi. I to znaju i naši, ti Domanovićevi junaci, da to Evropa vidi. I kako želi da prevari penzionere da dobije ponovo glas? Ovakvim bajkovitim pričama da vode račun o njima da će im biti bolje. A u stvari im još dublje zavlače ruke u džepove. Dakle, to treba sada raščistiti, da se sa spiska penzionera skinu oni koji nisu uopšte penzioneri, koji nisu više ni među živima, da se ujedno skinu i sa izbornih lista, jer i tamo ih je na stotine hiljada i tu su moguće manipulacije, i da se onda dođe do stvarnog stanja koliko je ti para u kasi i gde idu pare iz budžeta, iz pre svega penzione kase. Dakle, danas se toliko neracionalno troše pare iz penzione kase da je to nevjerojatno. Mi smo pratili, mediji su objavili podatak da su utrošili mesečno i po 7 miliona dinara za telefoniranje. Dakle, koga su toliko zvali? Da li možda, da mi ne zameri Sveti Petar njega, da pita šta je s penzionerima gore, da li bolje žive nego što su živjeli ovde, da li su opskrbljeni svime što ovde vlast nije uspjela da im obezbedi. Dakle, za poslovne ručkove. Kakve poslovne ručkove mogu da imaju? Sa kime? Sa penzionerima imaju poslovne ručkove. Dakle, to je prosto nevratno. Kada je donet ovaj zakon sramni, reketaški, neustavni, sebi su povećali sutra dan maltene 30% plate. Doneli su odluku da zaposlenima u fondu, koji žive od fonda, koji ne dobio par iz budžeta, nego dobio par iz fonda, uz kasu uzimaju koliko žele, za svako novorođeno dete daju po 40.000 dinara. Pa zašto ne daju unučićima penzionera? Oni su punili tu kasu. Dakle, toliko se neracionalno troši da je to nevratno. 20 miliona evra mesečno je spasilo državu bankrota, a milijarda evra mesečno ide na krađe. Milijarda. Kako? Poreske utaje, akcizne utaje, carinske utaje, rad na crno, siva ekonomija, krađe u javnim nabavkama, krađe električne struje, neracionalnost državnog aparata, agencija. Imamo agencije za pomorske nesreće. Čekaju valjda da se Panonsko more pojavi, pa da budu spremni. Ja im predlažem dovedu agenciju za ispitivanje nesreće u galaksiji. Imamo nekoga na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro i dobar dan.
Tamara, prvo vama, vašem gostu. Takođe. Ovde Gorica sa Karaburmem, koja sam i sama penzionerka, i to i otišla sam u invalidsku penziju jer sam operisala karcinom dojke. Moje pitanje za vaše gosta, da li, pošto zaista ne znam, da li se prilikom povećavanja tog, nazovite povećavanja, povećavaju i invalidske penzije ili samo, jer zaista ne znam. Prvo bih vas zamolila, Tamara, ako je ikako moguće da vidite sa vašim ljudima, jer to je jedina televizija koja se zaista gleda, znači to nisu moje reči, nego reči naroda, znači ljudi sa kojima kontaktiram svakodnevno, viđam se, čujem se i tako dalje. Ako je ikako moguće da zamolite vaše rukovodstvo, kako da kažem, da poput Šešelja, poput nekih ljudi koji zaista uopšte nemaju potrebe tu da dolaze da gostuju, zato što svaki put slušamo iste gluposti, laži, i to nije potrebno. Kanalu koji je jedini pravedan za sada, Bogu hvala, koji jedini, jedino može da se čuje kod vas prava istina, da narod malo narodu da se to poboljša neka volja, da se da i tako dalje. Zaista isto zamolila, ako je to naravno moguće, u ime isto ljudi koje poznajem, sa kojima razgovaram, to sam već jednom rekla, da pozovete Branka Dragaša, jer mene zanimaju svi gosti koji tu dođu, sam naravno Šešer ili tako, poput njega. Mislim, njega zaista ne želim i da slušam, svoje vremena sam, nažalost, to bi mogla da kažem da sam na televiziji kod vas, ja gost recimo, znači nema nikakvih problema, da je on isto tu, da ga gledam u oči, svoje vremena sam, nažalost, na moju nesreću, i na nesreću svih ljudi koji su to radili, glasala za Šešelja svoje vremeno. Ja sam zaista mislila da to što je pričao i što je da je to tačno. Nažalost, ispalo je, znači i on i Toma Nikolić i Vučić i tako dalje, da to je jedna što bi, mislim, ne volim ružne reči, pa nemoj, ali zaista za njih nemam nikakvu lepu reč. Ne znam nikako da ih nazovem. Jer ovde sad treba gosti da dođu, da ne misli vaš gost da neko posanjivanje daleko bilo, ali čovjek koji će da kaže šta sve tu fali i isto tako da kaže rešenje. Jer ja Branka Dragaša obožavam, zato što je čovjek rodoljub pod broj jedan. A biti rodoljub, znači, znamo šta znači, većina bar zna šta znači. Znači, znači da ja, koliko god ja vas ne podnosila, na primer, ja ne mogu da vas maltretiram. Ako sam rodoljub, jer vi ste moj Srbin, stanovnik ove države i tako dalje i tako dalje. Pa pozovite takve ljude, a zaista puno pozdrava vam želim, svaku sreću i svako dobro vam želim. Želim da jednostavno jednog dana budete televizija sa nacionalnom frekvencijom, da će Bog. A ove budaletine, sad drugo da kažem, ne znam bolji izraz, momentalno, ne zvati zato što dosta nam je laži. Nama zaista treba samo istina. Dobro, hvala vam Gorice što ste se javili. Nećemo nikoga da vređamo, ni gledaoci, naravno, ni mi ovde u studiju, ali dozvolit ćete samo da onako odgovorim na ovaj deo što se tiče pozivanja gostiju koji dolaze u ovu emisiju. I sami ste rekli da smo mi jedini koji smo ispravni i objektivni. Sada biste bili ispravni, treba dati šansu i jednoj i drugoj strani da kaže šta misli, pa ljudi, narod treba da proceni ko je u pravu. Mi nismo orijentisani nikako politički, kod nas su svi dobrodošli na našoj Balkan televiziji, i gospodin Vojislav Šešelj, i gospodin Vuk Jeremić, i gospodin Saša Janković, i tako dalje, i tako dalje, i gospodin Velimir Ilić, koji je moj naredni gost, naravno, kao i gospodin Mihajlović. Tako da treba dati šansu svima, a vi ste tu da odlučite kome ćete verovati, i samo na taj način možemo da budemo neutralni, a to nam jeste cilj. Sad izvolite vi. Pa da, gospođa je pokrenula na neki način kuda dalje, šta dalje. Tako je. Dakle, pitala je za invalidske penzije, da li to... Da. Sve penzije podležu ovim merama, osim, nisam nigde zasledio, mnogi se pitaju
nacionalne penzije. Dobro. Jer i međutim nacionalnim penzijama ima svega i svačega. Ali poenta je da ovih velikih penzija kod nas nema mnogo. To je ispod jednog procenta. Dakle, oni koji su podneli teret države na svojim plećima su penzioneri koji imaju do 50.000 dinara penzije. Dakle, danas ako ministar kaže džabe vam tužba, džabe tužite, džabe se žalite, šta nam je poručio? A kaže, vodi računa o nama, brine o nama, daće penzionerima više nego što je mogućnost države, verovatno misli iz svojih džepova će nešto da da, da bi to bili zadovoljni. Šta nam poručuje? Poručuje, pravosuđe je naše. Pravosuđe je u našim rukama, pravosuđe radi onako kako mi kažemo. Pa jedna revizorska komisija državna je u PIO fondu pronašla 6.000 pozitivnih presuda vezano za penzionere i neke druge upravne postupke, gde PIO fond se jednostavno ogluše, dobiju zeleno svetlo, ma kakav sud, mi smo i sud, i kadija, i tužilac, sve živo, ne realizujte te postupke. Dakle, presude čemu služe? Čemu služe pravosuđe kod nas? Ako i ove reforme u pravosuđu sad idu u pravcu da još više politika stavi ruku nad pravosuđem, gde je onda tu građan? Gde je čovek kao slobodna ličnost, kao nezavisna ličnost, kao neko ko treba da uživa nekim ljudskim pravima? Čak je postojala bojazan da se juna ove godine ne ratifikuje konvencija o ljudskim pravima. Međutim, ipak su morali da je ratifikuju, jer u kako bi opasnost došli svi mi? Strasbur je za nas onda isključen. Ovo što kažu, džabe se žalite, mnogo je pogrešio ministar. Mnogo je pogrešio ministar, dobit će velike poruke i od penzionerskih organizacija Evrope i od same Evrope, dakle moraće tu milijardu da vrate sa kamatama. I to nije tako jednostavno. I ako ministar kaže, kad otvorimo kasu i vidimo koliko ima para, može da odlučuje samo o platama ministara, poslanika i državnih službenika. A za njih nema limita, iako uzme 10%, penzionerima je uzeo 25%, to nije ništa. I da, mnogo više na nekim drugim beneficijama. Mogu, ako nema para, da ukinu plate poslanicima i ministrima. Da ukinu plate. Jer to je njihova uspešnost, to je njihov rezultat. Tek treba da pune penzionu kasu. Penzioneri su čitav radni vek punili penzionu kasu. To su njihove pare, to je njihova imovina, koja je privremeno kod njih. Šta bi se razlikovalo, recimo, da je država donela dekret sa svih tekućih računa, sa svih štednih uloga? Skidamo 10%. 20%. Neko je neki dan objavio podatak da je na štednji na računima u Srbiji preko 7-8 milijardi evra. Ne mislite šta to znači uzeti 10-20%. Kakve razlike u odnosu na ovo zavlačiš ruku penzionerima mesečno u džepove? Nikakve razlike. Dakle, mogu da odlučuju samo o svojim platama, nikakve nisu ni zaslužili, nikakve rezultate nemaju ni u čemu i ne trebaju ni da imaju. Kad zasluže, onda ćemo mi da kažemo zaslužili ste, evo i mi ćemo da se odreknemo dela penzije. Međutim, ono što je najopasnije u celoj priči i sa ovim prethodnim zakonom i sa ovim zakonom nije samo krađa para. To je ono što se vidi. Dobro. Dakle, vidi se da je uzeo to nekome 25%, nekome je uzeo 15%, zavisi kolika je penzija bila. Uzeto je onim koji su zaposleni 10% linearno. Dakle, gde je tu sada ključ priče, obmane i velike mine u nedrima građana Srbije? Dakle, to nije urađeno slučajno, to nije urađeno impulsivno, to je smišljeno urađeno. Sa tim zakonom, na takav način, uvedena je jedna strahovita diskriminacija među građanima Srbije i ne samo obična diskriminacija, nego izazveni su revolti jedne grupe protiv druge grupe. Dakle, penzioneri koji nisu reketirani do 25.000 dinara, a ne znaju da im se oduzima još mnogo više jer je ukinuto nevelisanje penzije, odnosno naraslo na malo, i oni koji imaju do 25%, sada su prvo u jednom međusobnom sukobu. I kada neko počne da traži svoja prava, ne pare, nego svoje pravo, poštovanje, jave se botovi, oni koji su uveli taj zakon, pa kažu šta se ovi bune, oni bi da ovi umru, da ovi nemaju. Pa ima i socijalni program. Gde ti je socijalni program? Gde je socijalna karta za svakog građanina ove države? I rešavaj socijalnu problematiku. Pa nemoj da daješ pare na gluposti. Kaže, nema para. Pa dato je 2 miliona dolara za kampanju oni koji su nas ubijali i rušili. Dato je 3,5 miliona za neke realiti. Dato je subvencije, milijarde i milijarde. Fabrikama koje dolaze, pitanje čije su, koje daju radnicima pelene da nose i da rade za minimalce. Dakle, uvedeno je prvo jedan sukob unutar penzionerske populacije. Ta populacija je izuzetno sada suprotstavljena i pojavili se
na stotine i stotine udruženja. Dakle, oni se plaše jedinstva penzione populacije. Dalje, uveli su sukob između penzionera i zaposlenih. Pazi, oni kao zaposleni, M imaju veća primanja, M samo 10% linearno, penzioneri treba da snose teret, ali zašto zaposlenima samo 10%? Dakle, i tu je pozadina nečega. Ko danas uopšte može da dođe do posla? Samo onaj koji ima pravu boju knjižice. Onaj koji ima veze, vezice i podvezice. Taj može da dođe do posla. Pa kako svog čoveka poslušnika ljutiti, dao si mu posao, platio je možda za posao i sad mu uzmeš 25% ili 30%. Daj mu 10%. Neka vidi da je privilegovan zato što je naš. Pa će dalje da glasa za nas. Dakle, uvedana je i ta diskriminacija i taj rat između zaposlenih i nezaposlenih. A gde će ti sutra zaposleni? Hoće da budu večito zaposleni ili će da idu u penziju? Hoće da budu penzioneri? Pa šta ih čeka onda? Pa sada treba da se bore za ono, mi zato kažemo, mi smo novo udruženje penzionera Srbije, ali i budući penzioneri, ne samo penzioneri koji jesu. Dakle, šta ih čeka? Ako se sada ne bori kada je aktivan, kada je pri moći, kada je zdrav, kada će da se bori? Kada dođe u našu situaciju? Pa dobro, vi se borite, dobar ste primer. I još jedan sukob bih iznao, gde su počeli probni balon, je bio, verovali ne, na vojnim penzionerima. Dakle, njima već 10 godina nameću te muke, pljačkaju ih na svakom mogućem koraku. Kada čitavo društvo, svi penzioneri dobiju varna povećanja, penzionerima se unazad retroaktivno vojnim računa povećanje, recimo 421 iz 2007. godine, kao redovno, uvaredno od 2008. godine. Pa kako to je moguće? I to retroaktivno. I 10 godina su njihove muke i oni su, kod njih je to prošlo. Zašto je prošlo? Zato što su samo oni počeli da dižu glas, da protestuju. Ipak to nije velika populacija. Ipak je ona po čitavoj Srbiji. To je možda po par hiljada ljudi se sakupi, koji se bore za svoje prava. Ali pokazalo se da solidarnosti međusobne u Srbiji nema. Da su tada ustali svi. Štrajkuju ili protestuju penzioneri vojni, nema nigde nikoga. Protestuju sindikati vojske policije, nikada nisu ranije protestovali, nema nikoga. Možda im penzioneri daju podršku. Protestuju oni opljačkani koji su u opljačkašim privatizacijama ostali bez posla, pa nikakve nadoknade, povezani staž. Samo oni. Šta nam blokiraju ulice, svi se mi nerviramo. Protestuju taksisti, šta blokiraju ulice? Protestuju poljoprivrednici. Dakle, sve to mi gledamo preko televizije, nas se ne dotiče i baš nas briga. Ali kada sve to sabereš, s jedne strane su i beskućnici, i ratni vojni invalidi, i veterani, znači svi su jađeni, niko nema rešene zakonske, sistemske te probleme kao što ima to normalna Evropa. Onda su to maltene svi. Ko danas ne protestuje? Ko nije nezadovoljan? Samo stranke na vlasti, samo banke koje imaju kreditoklopke, bankarske, zajedno sa državom, i ne protestuju tajkuni. Svi drugi su nezadovoljni. Ali ovakvim manipulacijama sa svešću ljudi, sa tim nekim navodno sitnim ustupcima, dati dinar, uzmeti pet, varaju ljude da glasaju i dalje za njih. Dakle, ta razlikost u tretiranju pojedinih grupa ljudi u Srbiji je nepoznata na planeti, nepoznata u 77 galaksija. Toliko diskriminacije, toliko međusobno suprotstavljenih, samo da spreče da to bude jedinstvena, ja kažem, ne glasačka mašinerija, ne da glasamo, nego da biramo. Koje je rešenje? Rešenje je pobediti na izborima. Ko da pobedi? Da li oni koji su do sada politički kompromitovani? Da li oni koji su nam pričali bajke, pričali priče pre svake izbore i nijedno obećanje nisu izvršili? Nego naprotiv, bilo je sve gore i gore. Da li oni koji su rekli penzioneri će biti posljednji u čije kase i džepove će se dirati, makar sa naših leđa? Pa ko je prvi penzioner? Zašto? Zato što su poslušni, krotki, zadovolje se time da iz penzione kase se da nekim poslušnim udruženjima penzionera da odu do nekog izleta, do nekog manastira i sada oni daju prividnu saglasnost onome što se radi sa penzionerima. Ali šta je sa njihovim unucima? Da li će to da naslede njihovi unuci i pravnuci? Gde će da rade? Da li će da žive u Srbiji dalje? Koji će posao da imaju? Ovaj sa pelenama? Evo, kaže i ta firma čuvena koja je davala pelene, seli se iz Srbije, ide u Albaniju. Zašto? Pa kažu, ovde su morali svaki dan da daju pelene, tamo će jednom nedeljno samo da daju pelene. 7 dana će da nosi. Prema tome, molim vas, o čemu mi govorimo? A dali smo subvencije? Odakle te pare za subvencije? Tako što rasprodujemo izvorišta vode, što rasprodujemo oranice? Pa to nije normalan rad.
kada oni koji imaju pustinje dođu kod nas da kupuju oranice i da kupuju izvorišta vode, pa da li na to nešto govori? Znaju da je oranica, da je hrana, da je voda sutra zlata vreda, više od života vredna, više od dijamanata, od svega je vrednija oranica, hrana i voda. Džaba ti sve drugo. Šta će sa zlatom da radiš? Kako da ga jedeš? A mi sve to prodajemo. Tako je. I to zašto? Da bismo trošili za razne realitije izborne. I za, kažu poslanici, realiti ste vi uveli. Kažem ja isto poslanicima. Vi ste uveli realitije. To što se radi u skupštinskim klupama, to je najgori realitije. Pričate 99% vremena radnog, ne o dnevnom redu, nego prljavom vešu protivnika. Oni ratuju tamo. Kažu, demokratija mora da se plati. To je demokratija. Pa to nije demokratija, to je anarhija. Dobio i dnevnice. Pa odakle? Pa dakle, daj za kini penzionerima, oni su krotki. Mi ćemo njih da prevarimo, dakle, tamo će da im zapreti Gargamel neki, će da kaže, ako ne glasite za mene, nećete imati penzije, oni će da se uplaše i mi ćemo dobiti te sigurne glasove 700.000. U svoje poslušnike koje smo zaposlili, idemo sigurno na izbore. A onda ćemo još više da zavlačimo ruke u džepove. Dakle, mi danas moramo da se okrenemo razmišljanjem o budućnosti. Mi smo penzioneri nešto prošli, doživjeli svašta, imali uspone u životu, padove u životu, iskustva i pozitivna i negativna, i razočarenja, i slavili smo i tako dalje. Ali imamo mnogo, ja imam šestoro unučića, od dve ćeri, vredni zetovi. Dakle, mi njima moramo da obezbedimo bolju budućnost. Pa šta da kažemo o unuku? Znaš, nema para, mene je Gargamel vodio na izlet u manastir. Ili vodio me u banju. Danas ko određuje ko ide u banju? Neka udruženja penzionera. Koje? Ta koje su vezane za vlast. Koje su marionete vlasti. Dobiju prava da oni određuju. I sad oni gledaju kakav izbor rade. Pa da li onoga ko neće da glasa za njih? Koji iz neke druge opozicijne stranke ili možda u NUPS-u. Koji planira im ozbiljna razmišljenja sutra da se pojavi na izborima. Dakle, kome će da daju te banje? I sad kaže, evo, vode računa o penzionerima. Ne, čuvaju svoje glasove. Iz penzione kase ima formular, je za izbore beogradske dato 208 i nešto miliona dinara da se kupi 19.000 glasova. Navodno po 15.000 pomoći socijalno ugroženima. A imamo snimke, razgovore, telefonske, presečene, gde kažu glasaj, dobit ćeš 2.000 dinara. Dakle, oni su dali 19.000 po 2.000 dinara, pravdali su glas za 15.000, ko je uzao 13.000? Pa 19.000 puta 13.000 je preko 200 miliona. Ko je uzao te pare? Verovatno su dali za lečenje dece. Dali su 3,5 miliona evra za realiti, a 250.000 evra za lečenje male dece od teških obolenja. Pa dakle, da li je to perspektiva naša sutra? Šta nam je začiniti? Ovaj zakon koji je sada ukinut mora da bude poništen, da se ugradi, dopuni ovaj novi, kako se na koji način vraća oteto, a mora da se vrati u najviše 4 godine. Penzioneri su dali predlog u 2 godine da vrate to oteto, jer morat će da vrate. Čak i oni koji su nestali, nema ih više, njihovi naslednici imaju pravo na to. I mi smo pokrenuli brojne pravne postupke, upravne postupke, tužbe preko advokata naših koji hoće korektno da se bore za interese, vidi sebe sutra kao penzionere, hoće sada da se bore za svoju budućnost, a ne da razmišlju šta će oni sa svojim unucima da rade. Dakle, nećemo stati. Dakle, i mi smo se, evo, mlađi omladinci aktivirali upravo zbog te borbe. I svakog dana, rekao sam malo pre, krenuli su vojni penzioneri, eno, juče su imali opet protest. Ali na njima je pokazano da u Srbiji nema solidarnosti. Pazite, naši mediji, zahvaljujući vama i nešto se prođe, ima još neki medija, ali ovi koji su ključni mediji, da li mnogo objavljuju o tim protestima vojnih penzionera, penzionera, sindikata penzionera, nezaposlenih, ojađenih u pljačkaškim privatizacijama? Da li prikazuju? Ne. A šta možete da vidite na tu temu? Protesti penzionera u Španiji, u Rusiji, u Italiji. Samo su naši dobri penzioneri. Samo su naši dobri. Naši su poslušni jer i oni imaju Gargamele koji zapreti i ne smiju da dignu glas. Dakle, to vidimo. Bio negdje izveštaj sa protesta penzionera tačku na pljačku na trgu Nikole Pašića? Pa, evo, bilo je na N1, bilo je i kod vas, bilo je na nekim elektronskim medijima koji su preko interneta, tako dalje, ali u ovim ključnim medijima koji su najmasovniji, ko će da kaže da su penzioneri nezadovoljni, je li tako? Da, taman posla. Taman posla. I kad vide unuci, deda nezadovoljan, pa kako mi je to živio? Deda? Pa onda neće ovdje da živi. Ako
ti imaš takvu perspektivu, radio si čitav život i takav život trenutno, treba da se odričeš lekova da bi ja imao za doručak, pa da li ja ovdje treba da živim? Pa za koga mi školujemo decu? Za koga školujemo unuke? Za inostranstvo? To su ogromne pare. Oni nam odlaze. Ali ne samo od nas. Iz svih državica, državičica, ja kažem, bivše Juge, odlaze masovno. To su puni autobusi dnevno. Odlaze u beli svet. A nama iz vlasti poručuju stranke na vlasti. Rešit ćemo problem nataliteta tako što ćemo da naselimo migrante. I tako ćemo da rešimo problem nataliteta. I to je ozbiljna državna politika. To je ozbiljna državna politika. Svaka nam čast. Dobro, malo ste ironični svakako, ali... Ne, ja sam najozbiljni. Ozbiljni ste, dobro. Da mene ne bi gledalci posle zvali, nakon emisije vi ćete reći brojeve telefona na koji mogu da se jave svi oni koji žele da pristupe novom udruženju penzionera Srbije. Sami recite, je li tu mogu da vam se pridruže i ljudi koji nisu penzioneri ili isključuju penzioneri? Odlično, dakle, ja vas pozivam sve dobronamerne. Dakle, i one koji su penzioneri i koji su na pragu da postanu penzioneri, ali i buduće penzionere da nam se pridružite. Jer ovo nije NUPS formiran kao novo udruženje penzionera Srbije slučajno da bi eto pojavio se negdje na političkoj sceni ili možda u javnosti, da dobije neke još poene i tako dalje, nego naprotiv, došli smo do duvara, došli smo do zida, ušli smo u tunelu usred mraka, a u tom tunelu ne da nema svetla, nego nema ni izlaza. I ovo je posljednji trenutak dok još imamo neke moći da zajedno sa vama, koji niste penzioneri, budući penzioneri ćete biti, napravimo nešto za ovu državu, da stvorimo jedne stabilne temelje i imamo šanse, imamo izuzetno bogate resurse, prirodne, ljudske, kreativne, znači svekolike resurse imamo, da stvorimo jedne temelje, zdrave temelje na kojima će država da se gradi i da vi koji ćete tada biti još uvijek u radnoj moći i oni koji dolaze za nama, preuzmete dalje vođenje države, ali u cilju i u pravcu da svima bude dobro. Ne samo onima na vlasti, onima koji imaju pravu boju knjižice i da se onda lažemo demagogijom. U parlamentu mora da se diskutuje o dnevnom redu, o problemima, a ne da se diskutuje o nečijem prljavom vešu. Dakle, ja vas pozivam, telefoni su, evo, pažljivo ću reći, 063-77-99-574, znači 063-77-99-574 i 065-23-02-951. 065-23-02-951. Dakle, pozivamo se iz svih gradova i svih krajeva Srbije. Mi smo sad u jednoj velikoj ekspanziji da pravimo organizacionu infrastrukturu. Dobili smo neke fantastične odbore, fantastične ljude koji do sada nisu bili politički kompromitovani i u našem glavnom odboru i jesu takvi ljudi, intelektualci, koji su prošli sve živo, dokazali, pokazali za koje se zna o društvu, nisu do sada bili u politici. Znači, želimo da nešto uradimo za ovu državu, tražimo pomoć, tražimo podršku, jer zajedničkim snagama ćemo moći jednim frontom udruženim da uradimo nešto za sve. Ako toga ne bude, ako i dalje budemo ovako podeljeni, posvađani, od naše perspektive i budućnosti nema ništa, doći će da nas uče ne samo kako se oru njive, kako se pravi paradajz, kako se pravi ajvar, nego kako se kuva kafa. Dakle, doći će da nas uče svemu, jer mi izgleda ništa više ne znamo. Sve treba da dođu neki da nas uče tome, a nekada je u vreme srednjovekovne Srbije ona bila priznata i poznata kao poljoprivredna država. A sada treba ljudi sa peska da dolaze da nas uče kako se obrađuje njiva i da kažemo dobro smo prošli. Pa takva dobra ne smije da se prodaje. Dakle, to moramo da zaustavimo. Jer ako se prodaju dobra i sva izvorišta vode, oranice mislim, ako se prodaju i javna preduzeća, mi ćemo postati robovi stranaca. Misle da će u javnim preduzećima, komunalijama i sve ostalo, da bude tolerancija. I srca, i skidat će i struju, i vodu, i komunalije kad hoće i kako hoće. Dakle, nateraće nas da se vratimo u kameno doba. Tako je krenulo. Dakle, tražimo podršku u interesu svih. Ja se i vama zahvaljam što ste uopšte pozvali i dali nam prostora. Takav prostor nam treba i očekujem da ćemo u ovom narednom periodu ipak uspjeti da se izborimo da nas ima bude bolje, a ne samo izabranima. Jer od tih izabranih više ne može da se živi.
Jasno. Hvala gospodine Mihajloviću na izdvojenom vremenu. Eto, ja se nadam da ćemo se viđati u nekom narednom periodu. Viđali smo se sa gospođom Dragicom Milinić i pred beogradske izbore i pričali smo o tome, ali umeđu vremenu pridružio vam se veliki broj ljudi i meni je to drago da to čujem, da postoje oni koji su svesni šta im se dešava i oni koji će reći ne. Ja se još jednom zahvaljujem i nadam se da ćemo sljedeći put imati malo prilike da govorimo o novim prevarama koje se planiraju za penzioneri i za sve. Ovdje danas nismo imali vremena da se tome posvetimo, ali to je prosto neverovatno šta određeni umovi mogu da smisle kako da prevare građane samo da bi opstali na vlasti. Stavljamo zapetu na naš razgovor pa nastavljamo u drugom periodu. Hvala i vama na pažnji, posebno onima koji su se javili. Oni koji nisu mogli da dobiju vezu neka oproste, ali nadam se da smo ipak odgovorili na brojna i pitanja i nepostavljena pitanja i možda uspeli da zadržimo u fokusu pažnje problematiku koja nas sebe. Tako je, hvala vam. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije.